Ej, a može i kad budemo izlazili na mene, bre. O, neko timo. Doveti, tvoje kad su došli u Atinu. I u starču. A ja, nisi bio u gore u gde na Zvezdari. Nemaš ovu dres. Ne, ne, ovaj naš. A vaš. Menjaćemo se. Ima. A šta vam fali? Šta neće da me prepozna? Ne, dobro, ne. Ima dres to. Evo do. Slušaj. Već su krenuli ovi koji hoće da se čuškaju. Da, neko napadnje. Ali ima troje četvore. Bliže pot, bliže ovamo. Hajmo burec. Što nema buranju? Ne, ne, ne. Čije lopta, ko ubacuje njegove lopte. Treba da vidite. Pa stalo se svađa. Čekaj, i dalje, lopta samo 10 metara možda ima, tako? Ali sve ukupno. Sve ukupno. E, sad ću radi ovo, praviš. Hajmo, hajmo, hajmo! Ode, ode, ode! E, vedo! Ruši, ruši, ruši! Pusti loptu, rake, zemlje, rukama za zemlje! Kako si gara me ponesa, da je stimu da nam. Gde imate vodu? Ume! Aki! Aki! Aki uđi! Nema izdizanja. Koga da dignem? Koga da dignem? Djeta sam počinio što je moj. Nego ti prekinu? Nije da se. Da ne bude to onaj ljudi koji se svoje hvala, ono je mnogi arasi što je to dao dobro da jedan. Gledaj, jedan, jedan, jedan.
Dobro, nije normalno. Koriste na prazno. Nema guranja! A to Aca vali, je. Pa daj tu loptu, jebote, idi tu. Aj, ko šuđe? Aj, štajk. Misliš za to? Glavni stup. Ja sreća za ovo. Gili, a onaj župi što je igrao u Zenici? Da li prvo on igrao u Rudaru, pa onda u Zenici? Gasagić. U Rudaru? Nije, Gasagić. To je Johnny igrao. Johnny igrao, ne, s njim smo se u Ljubljani na omladinsko prvenstvo, prvi put sam ga on gledali. Opa! Ajde, jer! Igraj! Ko? Ja ne! Ti! Ne! Ili pošalje nekog drugog igre! Ali jer, igraš, ej! Ej, uzmite vode, kao, ljudi! Ajmo, kako ti? Igra se. Igra se. Ne, Arijera! Ko igra Arijera, ej? Nema Arijera ovdje. Evo ga Arijera. Ovdje u... Zato što je potrebno da bude Arijera kada je dobro, ali... Čespade! U duce te jebe! Ej, u 22 su Arijera nazad, nazad idit će. Samo iz 22 možda štira. Jedan Arijer, ej! Neka stane, evo ga desetkac. Dobro, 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 dobro. Onaj tamo, dobro. Šta on stoji, šta? Cipi, cipi li ovaj. Cipi otvarač. Evo, to je. Ovo je desetko. Partizan, jedan skrinus igra. Majko, ovdje, probu. Igra! Kad je njihova lopta? Kako je njihova lopta? Šut. Dva prolazim. Ajde, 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 bravo, ajde, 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 aj
To, to je. Ne puci se sad i toliko. Nema na podrušku. Dobro, dobro. Ajmo, sur. 4, 6, 8. Nema nas 5. Ako nas nema 5. Broj. 3. Ima, ima, ima. 6, 9. Ima. Broj, broj. Mi ću umislimo, ajde. 14 broj unutra. Ja mislim da su 14 unutra, ajde pa Erik mi broj. Koliko ih ima u mele? 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Idi uzi na dijagonalu, na mele, na beka. Zato smo jedan manji u liniju, mi vidimo sve vreme jedan manji. Do kraja lopta! Do kraja! Opa! Aaaa, ovog nisam brojao, 22. 22 nisam brojao. Čut, pa ćeš da mu kažem neki zadnji. Prođi! Bravo! Bravo! Bravo, ajde! Imaš! Aaaa, bez oči! A šta je, svi se stavio za metra? 20 metra. 20 metra je duže. Evo, jest. Da, da. Ima neko da nije. Ajde, ajde. Ajde, ajde, nema veze, ušel za mjeve. Evo ti malo, sviši, se vodite u misu. Dođi u vamo, bravo. Nome u vamo, na kraju. Uvaka, pipi! Jedno, pipi, pipi, pipi. Šas! Stari, stari, jedno, dođi vamo. Ajde, dođi. Stari na otvarače. Ajde. Pipi, dođi na otvarače. Ej, jedan uvele! Paži na krilo! Nema pravo dule da vati vodi. Evo ti vodi. Evo. A jeli, izdeleko? Opa! Pravi! Bravo, bravo, bravo! Napred, napred, lako! Napred, napred, bravo! Ima ti prati pešu, babu mu jedne brej! Ajde, seksim, odmorimo li ječko. Može, ajde. Može poču. Ule me, on ti kaže da može. Ja mislim da može izme ovaj poču, lako, kada je mele. Može, Bravo!
Simo! Pile poluvreme! Bravo, on se rekao vode, malo, ajde, ajde. Bravo, bravo. Viš da mogu biti. Bravo, on se. To, bravo. Bravo, bravo. A sere? A sere nije se. Kako nije se? Ja viš da mrvoš nešto duo tamo. A nemoj da se ne bavamo, bre, se. Poluvreme. Ajde, ajde, ajmo, vlad. Evo, vladovino, ajde. A, Laco, ovo je bilo dobro. Što? A, Laco, sino. A? Idemo duboko. Prati ga, prati ga. Uzmi loptu. Ne, ja skram. A ček onda vamo imate više. Ma ne fali bre, ima vas dobro. Dobro, ima i dovolj. Ne ima vas, nego nisu dobro postavljeni. Stani tu, nemoj direš ovaj. Igra se tere. Bravo, Vlado. Ne možeš 10 metara. Na drugu stranu se okrenimo. Dobar, dobro, svirano, svirano. Zadrži je malo. Zadrži je malo. Zadrži je bilo. Kasno. Pomeri se desiti meni. Desiti se pomeri. Pomeri se desiti. Evo, to u liniju, tako. Gaj, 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 gaj. Kasnije, kasnije tu. Kasnije. Evo, opet drži lopu, lopu. Idemo, idemo, starajte, idemo, starajte. Evo, plavi drži. A nego daj. Čekaj, Jacu, polako bre. A ni pole uzo je. A mi ičkom trao ti ne pustiš, ne držiš jebe. Držao si mnogo lopi. Na bolje igre, bez auta bre, ljudi bre, igre. Kasne, kako nemaš ti? A wow, te. Kasne, ljudi. Sad je pinta kao na... Ja. Tako je!
Cipija, pored Cipija linija tako. Ovamo, ovamo, jo. Sedmica, prezime. Dušan Veljković. Ajde, samo ovo! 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 Ajde
Marković. Ajde, odu na kupu tamo jedan. Thank you.
kako ti je prezime? Stojanović! Jajković! Dobra! Pazi tamo drugu stranu! Ja,
Ajde, dobro, ti me cimni tu kad ti da pređeš most, evo reći. Pa, da, ja sam. Tako mi, cimni kad pređeš most, da ja moram. Ajde. Ima neka voda tu. Dobro, odlično. Hoću negdje ostavi je tu, sad ću. Samo da se završi, neće skoro. Sve sad reke noći, da se cipi zašto je jedno. Ovo je da tuči ošto. Ne znam koliko je tuči, tamo 10 metara, 10 koraka, da opravi ovo. Pa pazi, ali zašto je, nije on dao krivu, pa ga niko ne sviđa. Zašto je, ali to mora da sad piđa. 10 nego 20. Nisu 20 kao mene, korak. E, pusti mi. A priđi bliže ti, aje! Priđi ti bliže! Mora pustiti. Priđi bliže, koji ti jedu? Osjeti da... Ovo ću vamo dođe. Da, sad si prekinu. Vidim da su im pobjegli lepo, dodaju se tak, tak. Da. Sad će da bude 15. Ne, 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 sa 10. Ne, ti 10 metara jebo se moram, znaš, svira. 20 možda. Pa šta je bilo ovo? Još koliko je metra ostao? Ne znam, on je bio bre, jer se je ispred ovamo ili iza? A? Šta je sad, jer se je ispred... Ne, ne, iza stativa. A to je trebalo ovo se kaži? Pa znaš, onda pišno... Pa ja ne, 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 ima to što... Pa ide ti u korak jebe, tad ti ti objasnjava neko jebe. Pa kako je bilo u starču u zadnji put? Pa dobro, to je starču kako sam danes. Ajde, ajde. Mogu da dodaj, da daje se. 20 koraka možda se trpiti. Pazi, šutno kopak. Ušao. Hajmo. Nemoj sad za dva meseca polako, vrati, to ti je to. Jesi se. Pa znam, dobro, verujem. Idemo! Bolji smo. Pade, gdje da odmijem. Dobro. Jedan smo dali.
Ajmo, idemo. Da. Ajmo, idemo. Da. Vajs, dva bre, igrajte. Bez lopte! Lopti ne dira, jedan. Aj, stopi. Lopti ne dira. Mate, za noge. Za noge, mate, dole za noge. Gde si, druže moj? Mi smo
Zvali smo ove... Sutra se vidimo do Bulja. ...Pantića. Dovi, dogradi statistiku. Sada je trajala 45 minuta. Jolika je priča 47 minuta. Znači, stvarno da se zaklimo od srca, što ste hvala vama na što prišli na dobre organizaciji i svima. Pa, tišina, Saš. Najstariji igrač je, njega ćemo morati dubijemo kad tamo. Non stop je najstariji. Non stop je najstariji. Najstariji igrač Dule Novaku. Slikajte ga malo ljudi, tu društveni moraš. Za 5 godina za celu garnituru. Stani, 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 malo stani. Dođi tu. Bravo, majci. Pošto vi matori, možda možete mnogo da pijete, a sve se vam mnogo dajemo. Najteži igrači su... Miodrag Bošković, Mani Bičko. Miroslo, Miroslo, Miroslo. Mani Bičko! Miodrag me! Ureve, čakve, Miodrag me! Vuk Mladen, Đuren i Mladena nema ovdje, ali se čuoće. Svi su po 130 kila, jes rekli to? Da, evo. Žive, Mladi! Da, evo. Njih trojica pola tone. Imaš u slačionicu tamo. Ako tu ne rade. Thank you.
Pucaj! Bravo Petko, bravo! Bravo Petko! Bravo, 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 bravo! Dobro, dobro. Dobro. Tomica je opst, dobar je. Ajmo bre jako, ajmo skromaši! Tomice! Bro! Bravo bre! Bravo bre! Opa, pa. Dobro bač. Bravo. Bravo, bravo. Pratite ga. Bravo, Nemanja, bravo, Nemanja. Bravo, Juže, dole! Ajde! Zovi tamo jednu! Zovi! Bra. Pratite ga. Dole! Dobro. Dobro. Ajmo, momci, sigurno, sigurno pas, sigurno pas, budi sigurno. Pucaj. Ajmo, momci, širi bre, širi. Bravo, Jagodov!
momentu. Još! Bravo, momci! Hajmo, Sigur, hajmo, prepriči! Već onda je zadnji. Kako se kaže zadnji? Bravo, bravo. Bravo! Bravo! Bravo, nikoga ne pret. Nikoga ne pret. Bravo. Ima, ima. Gde? Evo ga ovaj dečko, u plavu majicu. Taj je tamo. Ti doktor? Li. Ajmo